Dragi građani Srbije, tražim vaše poverenje da završimo ono što smo zajedno započeli, da osiguramo ono što smo postigli, da ne dozvolimo da se vratimo sa pola puta, da promenimo ono što nije valjalo, da zajedno ostvarimo evropsku Srbiju, da živimo u miru sa susedima, da budućnost naše dece bude u sigurnim rukama. Za sigurnu budućnost, Boris Tadić, predsednik.